Još jedan brak je pukao, nema nazad. Osamili se i prepustili, iako još nije zvanično saopštio svojoj supruzi da želi razvod, oženjeni Nikola Grujić Gruja se osamio u garderoberu sa Mimom Šarac, gde su razmenjivali nežnosti, ne mareći za kamere i za drugare koji su ih posmatrali. Mima i Gruja više ne kriju svoje emocije, a pitanje je momenta kada će napraviti sledeći korak. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.